Od naredne školske godine, tačnije od septembra, svi učenici isturenog odeljenja osnovne škole Bubanjski heroji u naselju Milka Protić ići će u istu smenu. Neće više biti dvosmenskog rada, prepodne i popodne, jer su se sada stvorili uslovi da sva deca na nastavu dolaze samo prepodne. Jer smo tamo proteklih meseci adaptirali prostor na drugom spratu, tako da naša deca u izdvojenom odeljenju Milka Protić će moći od 1. septembra da idu isključivo prepodne u školu, od 1. do 8. razreda i predškolska grupa. Imamo inicijativu da radimo obogaćen jednosmenski rad, ali nam je potrebna saglasnost Ministarstva prosvete. Nadam se da će i oni podržati tu našu inicijativu i da će naši učenici od 1. septembra moći da borave u školi u izdvojenom odeljenju Milka Protić od 8 do 16 časova i da posle nastave imaju različite vannastavne aktivnosti. To podrazumeva obogaćen jednosmenski rad. Da ostaju sa učiteljicama, pišu domaće zadatke, da imaju sportske različite sekcije, ekološke sekcije, dramske, već kakve interesovanja budu pokazali, tako ćemo i odgovoriti na njihove zahteve. Istureno odeljenje u naselju Milka Protić pohađa stotinak dece.